Parovi se pri utvrđivanju problema sa začećem nekada susreću i sa gubitkom dragocenog vremena. Parovi naime provode godine i godine lutajući vrlo često u brojnim procedurama bez da se dođe do pravog rješenja, do pravog problema. I neka istraživanja i naša su pokazala da neretko parovi izgube više od 5 godina pre nego što dođu do prave dijagnoze. Stoga je od izuzetne važnosti da jedan par u što kraćem, humanijem i bržem roku stekne kompletan uvid u svoje reproduktivno stanje i zbog toga smo mi baš se odlučili i uveli ovu proceduru jednodnevne dijagnostike. Šta ova procedura podrazumeva? Podrazumeva da par dođe za jedan dan ovde kod nas na kliniku i gde ćemo mi određenim sofisticiranim pregledima da steknemo kompletan uvid u njihovo reproduktivno zdravlje. Da suprug da analizu spermograma koju će naši biolozi u našoj laboratoriji za vantelesnu oplodnju da izanaliziraju po najvećim standardima, da uradimo ultrazvučni pregled žene, da izanaliziramo nakon detaljnog razgovora kompletan uvid u njeno hormonsko stanje i time steknemo uvid u način na koji ona ima ovulacije, da li ima možda nekih drugih hormonskih problema. I ono što je ključ, odnosno jednodnevna dijagnostika u užem smislu, je da ćemo u kratkotrajnoj anesteziji u roku od svega nekih 10 do 15 minuta minimalnim optičkim instrumentima, kamerama, direktno endoskopski da uđemo u reproduktivne organe žene i da procenimo i unutrašnje stanje materice i stanje jajovoda, jajnika. Takođe da u toku te procene, pošto ulazimo vrlo jednim malim, da kažem, lepim optičkim instrumentima, mi možemo svaki problem na koji naiđemo istovremeno i da ga rešimo, ali sumarno će par koji je došao u toku jednog prepodneva za 2 sata da dobije sve informacije o svom reproduktivnom zdravlju, da zna na čemu smo i da mi zajedno sa parom znamo koji nam je najbolja strategija i koji nam je najbolji plan za dalje. Ova dijagnostička procedura omogućava paru da brzo i precizno dođe do željenog odgovora. I da par u komfortnoj situaciji, znači već svega nakon sat vremena može slobodno da ide kući, da idu na ručak, iako je reč o 2 sofisticirane hiruške procedure koje se rade, one su stvarno toliko minimalno invazivne da pacijentkinja isto posle podne već može da se vrati najnormalnijim životnim aktivnostima i da radi i sve po redu. Histeroskopija i transvaginalna laparoskopija su metode kojima uvek prethodi ultrazvučni pregled materice jajnika. U ovom slučaju postavljena je sumnja na postojanje pregrade i 2 polipa. Kako smo ušli u matericu optičkim instrumentima, stvarno smo to verifikovali, potvrdili i istovremeno i operativno rešili. Znači, oba polipa koji su inače benigni tumori materice, reproduktivnih organa žene i koji mogu da smetaju začeću i izazivaju druge probleme, oba tumora su, kao što ste videli, u roku od par minuta hiruški otklonjeni, izvađeni, poslati na pH pregled. Minimalna pregrada materice koja je postojala je takođe hiruški rešena, a nakon toga smo lepo i uspešno ušli u trbuh žene kroz jednu minimalnu rupu na vagini od svega par milimetara i vidjet ćete posle dijametar naših instrumenta je svega 3 do 4 milimetra. Ušli smo u trbuh žene, detaljno procenili stanje njenih jajnika, detaljno procenili stanje njenih jajovoda, produvali ih, što bi narodski rekli, odnosno pustili kontrast kroz matericu i ustanovili da su oni prohodni, ali ključna prednost i razlika ovog koncepta u ispitivanju infertilnog para je u tome što baš u toj analizi jajovoda. Jajovodi kao jedan od ključnih organa za reprodukciju se drugim metodama, kao što su ultrazvučne ili kao što su klasično HSG produvavanje, odnosno rentgensko produvavanje, mogu samo pasivno posmatrati kao cevke koje propuštaju ili ne propuštaju kontrast. Ovde ovom procedurom, pored tog posmatranja da li oni propuštaju kontrast, mi vrlo detaljno izanaliziramo i kvalitet sluzokože tih jajovoda, zdravlje sluzokože. To su sve parametri koji jako bitno utiču na šansu za začeće jednog para.